Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, a vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info. Sa nama je Vuk Ristović, dobro poznato lice. Neću reći dobro poznata priča, pošto uvek ispadne, iskrsne neko novo putovanje i neki novi kviz. Tako da, Vuče, dobro mi je došao. Tako, znači, kažem psiholog, da znaju ljudi, youtuber, da kažemo, sam imam taj YouTube kanal Psihovuk put oko sveta, eto. Za koga misliš da će biti više posla u bližoj budućnosti, za psihologe ili za ljude koji putuju kao travel blogeri? Pa realno uvek, za psihologe uvek ima, a za ovo travel blogere to je sad aktuelno, ali koliko će se iscrpiti ne znam. Kad svi hoće nešto, onda vremenom počne malo, što kad dođe do prezasićenja, da. Za psihologe će uvek biti. Imao si prilike, to si mi otkrio, da skorije budeš u Jermeniji, narod koji... možemo reći deli srpsku sudbinu, pošto znamo da su Srbi najstariji na svetu. To oni za sebe kažu, bili smo im u Sterovskom muzeju, tako isto to, kako bih rekao, naglašavaju svoju starost, tako kao sve najstarije iz Jermenije, tako da. Ali dobri su, onako, mislim, da, što kaže, oni su slično i nama, onako, prošli kroz mnogo stradanja, kroz istoriju, nekako, to je baš, mi smo išli u taj Cicanakaber, tamo, to je muzej i to genocida nad Jermenima, znači, to sam ne znam koliko ljudi znaju, ono, 1915. što je bilo stradanje, pa i posle, da kažem, to je godinama trajalo faktički, stradanje Jermena u Turskoj. To je, znači, jezivo, znači, neke su njihove procene tamo milion i po žrtava, znači, gde su tamo terali ljude, bili kao da deportuju Jermene kroz Sirijsku pustinju, stotine hiljada ono umiralo od gladi, od žedi, znači, strašne stvari. Tako da, eto, da, bilo je interesantno putovanje, išli smo za Novu godinu sada, skoro relativno, eto. Kako govore o istoriji, s koliko poštovanja, pa možda i hvalospeva govore sa pozicije žrtve o tim stradanjima? Ne mogu da kažem sad hvalospeva, mislim, pa ja ne znam sad da kažem to iz neke objektivne pozicije, ja znam iz one koje sam video u njihovom muzeju, da. Ne mogu da kažem, mislim, muzej je urađen korektno, ne mogu da kažem sad da je rađen s neke aspekta mržnje, da oni tu sad nešto Turke, ovo ono urađeno je stvarno, mislim, onako da kažemo, fair. Po meni, znači, sad ja ne znam, znači, da li tu ima preterivanja nekog ovakvog, onakvog, uvek postoji to sa tim brojem žrtava nekako, gde ona strana koja je žrtva se trudi da predstavi što više, a ona koja je agresor da unizi maksimum, tako, mislim, to je sad logika, da. Da li si ih pitao nešto za Azerbejdžan? Dobro, ne, to je sad im je najaktuelniji konflikt, jeste, njih ne vole baš, izgubili su Arcah, to je... faktički, ono, definitivno. Ja mislim da su i povukli ovi Jermeni svi tamo. Bilo ono primjer, znači, gde su kao razoružali su se to, ova Republika Arcah, tako da, eto, da. Ne može, znači, zabranjeno je tipa ne mogu Jermeni sa, u Azerbejdžan sa jermenskim pasošima, Azerbejdžanci sa azerbejdžanskim, to je apsolutno ono prekid svih odnosa, da. Tako da, mrze se, da, nažalost, ali eto. E sad, ono što je također svojstveno Jermenima i Srbima jeste pravoslavlje i odnos ka Rusiji kao nekom obliku matice, u kojoj su oni poziciji, pošto imaju čak i specifičnu političku scenu u ovom momentu, koja je da prozapadno. Sad je specifično, ovaj Pašinjan je nekih, da kažem, malo napravio kao neki otklon od Rusije, više nešto ka Francuskoj, da kažem i tako. Mislim, pošto Jermeni imaju jaku emigraciju tamo u Francuskoj, to je za njih specifično, onda kao neke tu sad veze uspostavljaju, mada koliko im je to pametno, ne znam. Ali fora sa njima, oni ne mogu sad baš potpuno da se uzdaju ni u Rusiju, jer Rusija je opet dobra sa Azerbejdžanom. Rusija zavisi od Azerbejdžana, mislim, ne zavisi od Azerbejdžana, ali ima saradnju oko prirodnog gasa, oko ovoga, znači sa ovim Alijevim tamo i tako. Tako da, Rusi su negde i pustili ovu Arcahu što je bilo da se desi, što se desilo. Isto još da kažem, samo interesantno, ovo pravoslavlje, jer meni su monofiziti. Znači, nisu klasični pravoslavci. To je ono, kako se to već zove, Halkidonski, ja mislim da je bio sabor, Halkidonski sabor, Vaseljenski, četvrti po redu, gde se to kao razdvojilo. I oni pripadaju monofizitizmu, znači, to je ona grana, da kažemo, hrišćanstva, koja je srodna, nije srodna, nego ista, znači, kao što su Kopti, kao što je Sirijska crkva, kao što je Etiopska. Znači, oni nisu pravoslavci kao mi, što smo. Mada to su neke razlike sad, teološke prirode, nije bitno. Znači, sad se napomene. Mislim, bliski su nam, da, opet sve jedno. To jeste zanimljivo s toga što mi često govorimo, da li znate
posebno ljudi koji nisu upućeni toliko u te distrakcije da su Egipćani i Etiopljani svi redom pravoslavci, onda se izjednače. Govori se pravoslavci, ali to je u stvari ta, kao da kažem, monofizitska crkva, mislim kako se već definiše, da. Šta muči prosječnog Jermena? Imao sam čovjeka koji je boravio više puta u Jermeniji, on kaže da imaju malo piroćanskog gena. U kom smislu piroćanstvo? Škrtiš, aha. To ne znam iskreno, to nisam vidio. Ono što sam ja vidio, siromašniji od Srbije, mislim, muči ih verovatno finansijska situacija. Nije sjajno ekonomski, ali opet imaju tako da to kažem negde, taj socijalizam ostalo onako što kaže iz vremena Sovjetskog saveza, taj neki, dosta je to uređeno, čisto, onako, drži se neki stepen razvoja. Znači nije kao Šri Lanka, onako da je razvaljena ulica i to, mislim, kako, ne mora se meni sa tim stepenom siromaštva. Ali eto, ako bismo negdje ekonomski gledali, blago ispod Srbije. Ono što je interesantno, sve je veoma jeftino, znači možda duplo jeftinije nego u Srbiji, znači baš jeftina država. Tako mi smo onako lepo, što kaže Prodas. Lepo smo živjeli tih 10 dana. Pa dobro je da imaju zemlje gdje se možemo osjećati kao mali bogovi. Jest. Ono što isto bilo interesantno, kad smo bili tamo i mnogo ima ovih turista iz Indije sa Šri Lanke, to kaže Mišel, kao pobjegao smo sa Šri Lanke, sad opet kao dođe ovdje. Ali zašto? Zato što oni su tamo siromašni, njima onda Jermenija dođe pristupačno da mogu da otputuju, verovatno. To kad smo bilo za Novu godinu na tom trgu i sad sve ono što prave lom tamo, što skaču, ono Indijici, Šri Lankanci, tako to je. Ima dosta baš turista njihovih. Pričat ćemo i o Šri Lanci, pošto si pomenuo te ostatke socijalizma koji se naziru i isplivavaju u Jermeniji, čisto eto sa aspekta struke pitanje, koje je društveno uređenje najbolje za možda kontrolu i širi mir u narodu? Pa za mir je, kažu ljudi, kao ono što sam ja slušao o životu u socijalizmu u Jugoslaviji, tako to da je kao bilo mirnije vreme, kao ono opuštenije, laganije, to verovatno jeste, ali svaki sistem ima nekih svojih mana. Mislim, ono što je činjenica socijalizma, on je nekako fokusiran na to kolektivno, to da kažem kolektivno blagostanje, nije baš bilo, ali to kao kolektivni mir i tako, ali onda dosta ograničava individualni neki rast i razvoj, jer mi, naprimjer, ako imate zabranu, ne znam, privatne svoje ili tako neke stvari. Znači, tu je negde, ono kao, on postavlja neku donju granicu siromaštva gdje vi kao ne možete da padnete u apsolutnu bedu, jeli? Ali opet ne možete ni da kao nešto napredujete sad ekonomski da se baš kao obogatite ili tako, osim ako niste baš nešto u komunističkoj partiji i tako. Ali to, kažem, to je negde, malo je tako, kako se reklo, socijalno jednaki, ali opet sve zavisi šta ko preferira, mislim, ono. Kolike su na Šri Lanci rasponi i razlike između slojeva. Da, pa kao i u Indiji, s tim što da, ono što je interesantno, recimo i za Nepal opet gdje sam bio i tako i Šri Lanku, tu čak se slabo i nazire ta bogata klasa. Znači, vi u Indiji imate ono socijalno raspon kao gdje imate neke baš bogataše kao siromašne. Mi ne znam da li smo vidjeli, evo je tu Mišela, koliko smo vidjeli nešto uopšte, da kažemo, bogatije na Šri Lanci. Siromašno izuzetno, da. Kakav je bio smeštaj? Zavisi kako gde. Obišli smo baš mnogo mesta, znači tamo smo bili 20 dana i sve vreme smo lutali kroz gradove razne, ali recimo ono što je baš interesantno u ovom Kendiju kad smo bili, tu smo imali neki smještaj, ali nismo mi to znali, znaš, jer ti gledaš na Booking ono, i on sad stavi tamo neku sliku lažnu, nešto, mislim, bukvalno neka zgrada koja se još gradi, fazon. Znači bukvalno oni tamo s bušilicama dole radi, tako i na zadnjem spratu kao koji je urađen ima neki sobičak ovako zatvoren, nema ni prozor, nema ništa, vlaga strašna, pošto tamo ono bilo 35 stepeni i to je strašno. Tu smo samo jednu noć bili, hvala Bogu, pa smo izdržali, da, ali nema ni klime, nema ništa, da to. Ali imali smo, negde smo imali bolje smještaj, jednom u toj Polonaruvi smo imali ono s bazenom, baš lepo ovo, znači sve zavisi gde se šta uzme, tako. Gde ti se desilo da se najviše stvari doplaćuje? Na onaj basic paket, pa Grci praktikuju ono klima, rešo i slično, ti je još 5 eura po danu. Da li ste imali to negde na ranijim putovanjima? Ima negde, ja ne mogu da se setim gdje su ono doplaćivali za grejanje, ali to je, mislim, gdje sam ja negde sam išao, ne sjećam se sad. Nije to toliko zapravo, nije to toliko. Ima to da, ili za klimo će da naplati, tako da, ali ne znam sad da je negde baš upečatljivo bilo, mislim, bukvalno se ono možda par puta desilo u životu. Puteve si im isto hvalio.
Da, baš malo je. Tu je na Šrilanci bukvalno ne znaš čime je gore ideš, kao da li voz, da li bus, ovaj. Mislim, bus je možda, ma u stvari ma nije šta je komfortnije, ali ovaj, fora je voze ludački. Nije toliko do puta, nego do njih, jer baš brzo voze ti busevi, ono, i pretiču se po ulicama. To ima po YouTube-u snimaka, to znači, može se vidi što kaže, kako voze i to. A vozovi su onako, da kažem, sigurni, ajde, ono, znaš da se voz neće sudariti, mislim, barem ako ništa, ali su ekstremno razvaljeni, prljavi. To ste se vozili u vozu ili na vozu? U vozu. Od, znam na što misliš, u Bangladešu je još uvek moguće, ja mislim, na vozu se voziti. I to ćemo nekad probati, hvala Bogu. Ali ovaj, da, ali na Šrilanci nisam vidio baš da se penju nagor. Ima ono da malo tamo vise se oni kad se nabiju i tako, ali nema gore da se penju na, ovaj, na vagon. I da, baš su ono i pretrpani vozovi i nekako su razvaljeni. Kao da nije, bukvalno, znači njima je Britanija to izgradila, železnice, vozove, kao da nisu ništa radili ono od kad su postali nezavisni, maltene. Tako izgledaju ti vozovi. E, postoji također jedna stvar koju mislim da nisam vidio samo u Indiji, nego i u zemljama profila Šri Lanke, a to je da dok saobraćaj teče, kako već teče, stoje ljudi sa strane sa, recimo, palicama i udaraju vozila koja prolaze. To nisam vidio, iskreno, tako da ne znam. A u kom smislu, onako bez veze, što mislim? Da, bez veze ili naplaćuju neki oblik putarine na magistralnom putu. To možda negde mi to viđali nismo, da, tako da ne znam stvarno. A inače saobraćaj, kad smo kod saobraćaj je haotičan do maksimuma. Znači to je pa Šri Lanka kao Indija, to je, mislim, ta kulturološka matrica, ono. Gde bukvalno i nema neki semafor, mislim, vrlo retki su semafor, ima negde, ali vrlo retko i onako voze kako ko, pa se mimo ilaze. Znači tu imaš 100 onih nekih prevoznih sredstava, ono, kao i rikša i bicikl i ono. Šta je možda najčudnije što si video konkretno na putu do sada? U Šri Lanci, sad ne znam, da, vidjeli smo stvari, sad se sjetih ovaj Mišeline reakcije kad tamo ovaj, na ulici jede neka vrana, ova svraka, pošto u Kolombu kad smo bili, to je puno tih vrana, to iz nekih razloga, zato što mrtvih tih životinja ima, to ništa se ne čisti, i sjećam se neka ovako mrtav pacov i ovako sleće vrana kao i uzima ga da ga jede, na primjer, mislim, apropo tih ovaj bizarnosti nekih, tako da, eto, vozili smo se onim tuk-tukovima, oni, to je tradicionalno prevozno sredstvo na Šrilanci, mi sad vraćam na saobraćaj, ali to je onako kao neka, da kažemo, motorizovana rikša, da kažemo, znači ima ono, sa tri točka, onako ima onaj napred i to, eto, i, znači, eto, to je prilike. Ako bi birao stvari koje nikako ne treba probati sa ulice ili u nekoj državi, a imao si priliku da ih probaš, pa neke vrste hrane, sigurno, samo ja sam tu i razmišljam negdje da izbjegava malo. Mišela je baš vodila računa. Ja sam malo i jeo ponešto tako što kaže s ulice. Ali da, to treba voditi računa zato što kao oni jedu tu hranu gdje su oni naviknuti na to, pa njima ništa. Ali kad dođu zapadnjaci, to se često događa, ti neki prolivi, ovo ono. Ja, hvala Bogu, nije mi ništa bilo, ali dešava se ljudima generalno. Tako da, ovaj, šta ti je zapadalo za zub i šta si vidio da drugima zapada za zube? Pa dobro, Šrilankanci imaju te neke karije, ta čuda, to je onako, pa kao indijska kuhinja, ta neka, da kažemo, začinjena, ovo ono, sad ne mogu da kažem da je hrana baš nešto vrhunska, mislim, baš naprotiv zapravo, ali eto, i bilo je ponešto da nam se svidi, recimo to jedno voće, ja ne znam kako bi to preveo na srpski, zove se jackfruit, neka vrsta velikog ovako voća, kao žuto je to, mislim, ne znam, sad eto, kucajte na internetu, to smo jeli ovaj dosta, jer nam je to kao bilo lepo, onda kao ajde nešto da se jede, kao dimar, da može. Rekao sam ti također da ćemo danas pričati o dosta socijalnih tema. Važi, nikakav problem. Eto. U ostalom, eto, za to se i školovao i za to se još uvijek i školuješ. Pa, psiholog, eto, nisam sociolog, ali ono mogu da pogledam. Što ga vidjet ću. Otkrio si mi taj detalj da lagano uvežbavate prvi ples. Pošto ja da, sad zakazam, evo, posle intervjua žurimo na čas. Pošto vam da postoji svadba i... Da li svadbe obavezuju u Srbiji ljude da moraju pozvati sve one osobe koje su vidjeli jednom u životu i koje ne žele da vide nikad više u životu? E, pa pazi, zavisi kako ko radi. Znači, mi smo bili u fazonu nešto skromnije, 180 ljudi, tako da. I pa mi ne zovemo tako svako koga znamo i ono i gde i kad. Ali ovaj, generalno ono što smo vidjeli sad, naprimjer, to je bilo interesantno kad smo tražili salu za venčanje. I sad, znači, većina sala, naročito gore ono Čajetina, Sušica, Zlatibor, to, znači, neće prave tipa manje od 500 ljudi. Neće pravi svadbu.
I kaže nam jedan tamo, kaže, ma šta zovete to 200, kaže, to nema pojma, kaže, zovni 500 da zaradiš kao neku paru i tako, mislim, gleda ono čisto finansijski, tako. Da, pa gore, naročito u manjim mestima, naročito u manjim mestima, to što ta sela Zlatiborska, to baš zovu po 500, po 600 ljudi, ono, sve žive, da. Ovaj, mi smo malo nešto umereniji, eto. Pa sve zavisi, kaže, meni je glup, mislim, nek pravi svadbu kako ko voli, ajde, neću ja sad nekome da pričam, treba ovako, treba onako, mislim, ali kaže, meni je smislenije zvati ljude koje stvarno znaš i to iz familije, koje su stvarno neka ono familija tu realistična, mislim, da ih poznajem, da ih vidim i tako. Kako birati kuma, a kako birati starog svata? Ovo je zanimljivo, ovo su zanimljiva pitanja, zato što mi smo, znači, oko kuma i kume smo ono u dilemama, da ovaj, nije još odabrano što kaže, tu se ovaj premišljamo i ja i Mišela, tako da zanimljivo pitanje, da. Ovaj, pa dobro, mislim, pazi, u nekoj krajnjoj liniji nije, mislim, ajde, kumstvo, ovaj, možeš ti dodabereš, nema veze, ovaj, neki dobar drug, to vidjet ćemo, samo teško je prelomiti, da, zaista. Evo, mi smo sad u tim, ovaj, što kaže, razmišljanjima, eto. Imaš li možda neke osobine za koje bi volio da ti kum sačuva i nakon 20 godina? Pa recimo ovo što kaže Mišela, treba da je odan meni to, na primjer, kaže da je neko koji, znači, tu baš ono kao, trebalo da je blizak, da kažemo, neki bliska osoba tu posvećena, da neće sad nešto tamo sa strane da priča i tako, mislim, u tom smislu. Ne znam, nija sad, eto, ovaj, vidjet ćemo, ajde sad. Ko će sastavljati playlistu? I sada također, koliko je teško naći salu, toliko je teško naći i bend. Bend, jeste, ali ovaj, našli smo, hvala Bogu, neke, sad ne znam da li da ih reklamiram. Tebi će biti rađena. kakva vam je politika, ovaj, što kaže kuće? Slobodno. Našli smo neke Fratelli bend, neki kaže 1200 evra, ja mislim da rekoše, tako da to je stvarno, eto, uspeli smo, to što kaže, hvala Bogu, ovaj, dobro smo izabrali. Ovaj, a eto, što se tiče playliste, što kažeš, mi smo napravili, mi smo da baš tu i zahtevali, onako, znači da ne bude ono, meni se ne sviđa na svadbama ono što dolaze ljudi pa naručuju pa svak tutka pare i tako, e to smo mi, znači, kao izbacili, nego naše pesme. Mi smo napravili neku listu, lupam 150 pesama, sad ne znam da li se to toliko stići i da se otpeva, znači, ali od prilike, nešto kao što će oni da sviraju po toj listi, eto. Imaju li neke zabranjene? Ne, zabranjene. Pa dobro, mi ne volimo ovo, da kažemo, turbo folk i ta neka čuda, ovaj, da. Više onako kulturica muzika, da kažemo. Ali dobro, ima naravno i narodni, ovo, mislim, to, eto, napravili smo neki miks, da kažemo, tu različitih stvari, da. Pošto vidimo da se sad vesti i članci prave i pišu iz svega, jedna od debata je koliko čovjek da stavi novca u kovertu, a da se ne osramoti. Pa sve zavisi, ja ne znam, samo, znači, evo, pa spazi sad šta je pošteno, znači mi kako plaćamo, na primjer, stolicu 25 evra, pošteno je, znači, neko ko dolazi, ali to ja sad, znači, iz perspektive domaćina, pravedno je neko ko dolazi da isplati barem tu stolicu, mislim, to je, sad, zavisi kako ko daje, ja znam to, neko daje, mislim da je neki kao minimum je 50 evra, u principu nešto se smatra, jel, to zavisi sad kako gde, ono, pa sad neko daje 100, neko daje 200, to je zavisi, mislim. Ako bi pravio neku kulturološku usporedbu, da li si imao prilike u nekoj drugoj državi da prisustvuješ svadbenoj ceremoniji? To bi bilo vrhunski zanimljivo, zapravo, kad reču u poredbi. Gde misliš da bi bilo zanimljivo, ako imaš neka saznanja? Teorijska makar. Pa verovatno najluđe bi bilo u Indiji i ovim, da kažemo, kulturološki indijskim državama, pošto oni su tamo, videli smo sad kad smo bili za ovu novu godinu u Jermeniji, oni znaju da prave ludilo i atmosferu, znači, na onom trgu, znači, sve Indijici ono tamo lumpuju, skaču, ovako, onako, mislim da su to teška ludila, te njihove svadbe, recimo, to je. Dobro, Šri Lanku. Zanimljivo u Africi, ne, izvinim se, razmišljam, u Africi ako imaju neke specifične rituale i običaje, ali ja sad to ne znam, to bi sad videlo bi se, da. A ima u Hameru preskakanje 9 bikova. A ono plebe, Hamar, bravo, zapamte, jes. To je u stvari, sad mu sjetim, da li svadba ili inicijacija? Inicijacija je da stekneš pravo za svadbu. To je, tako je, da stekne pravo da se ženi momak, jeste. Kad sazri za svadbu, pa onda preskače krave, jeste, to je to, bikove, da. I imaš takođe isto u jednom plemenu da moraš da ubaciš ruku u rukavicu sa onim mravima. Sa nekim otrovnim. Joj, to ne usjetim, mislim da je to neko amazonsko pleme, jest, bravo. Jest. Bravo, odlično me podsjeti. Jest, ima toga. Tako da ovaj, ako bi uvodio neki test muškosti, da imaš pravo svu kreativnost da upotrebiš. Ne mogu da smislim u momentu, da. Prevaziđeno gađanje iz puške. A dobro, to su stari običaj, da, to može, ono, ja, gađanje, ima to bilo, je, da, bre, da se gađa jabuka ili nešto kako je išlo, da, to sad više i nema, da, mi nećemo imati te starinske, što kaže toliko na venčanje, ali to je lepo, nego da, više izgubilo se, jest, eto.
Šta ti nedostaje možda od tih starinskih običaja, pa možda i nekih verovanja koja su ranije bila zanimljiva nama kao klincima? Pa ne znam, navedi mi primer verovanja, šta misliš? Recimo? Pa ranije smo imali, kao deca, svi smo verovali da je ispod kreveta čudovište ili čohano. To je baš mala deca, dobro. Pa dobro, ali u kom smislu da mi nedostaje to? Mislim, ja sam se plašio Baba Roga, tako da nije baš da mi nedostaje kad sam imao 5 godina, 6, tako. Da se osvrnemo malo i na tendenciju koja dolazi za sami svadbi, a to su razvodi. I nisam primećivao ranije, ali neretko se desi da osoba u 60. godini nakon 40 godina u braku shvati da njen partner i nije baš idealan partner za nju. I da treba da krene da živi napokon punim plućima. Mislim da statistički ima više razvoda u poslednje vreme. Sad to se mogu, da, to bi sad kao tumačilo tu logički, mislim, to je povezano, taj povećan stepen, povećana stopa razvoda je vratno povezana sa tim nekim, da kažemo, individualističkom kulturom, sve većom, da kažemo, individualizmom i to. Pa gde ljudi nekako više gledaju taj lični aspekt, to šta ću ja, nego kao da gledaju sebe u toj, da kažemo, zajednici toga. Ranije se to nekako podrazumevalo, mislim, u tradicionalnom nekom društvenom modelu, to neko se oženi, to ti je to, mislim, ali sad je to da. Više nekako ljudi da kalkulišu, što kaže, više individualno gledaju, valjda. Mislim, to bi mi bilo jedno objašnjenje, ja sad ne znam, kažem, to je više sociologija nego psihologija, ajde. Dobro, doduše jedno i drugo, da. Misliš li da će opstati sama institucija braka za jedno 30-40 godina? Pa opstaće, kao institucija će opstati, ali da, vidimo da je malo problematičnije, da kažem. Vidjet ćemo u kom će se pravcu kretati sve, da kažem. Mislim, sad ljudi to i olako uzimaju sad kao sve liberalnije i liberalnije, pa to kao da će da tera beskonačno. Mislim, možda se neka struja javi sad politička druga da se društvo okrene u nekim konzervativnijim pravcima. Ne možemo mi to da znamo šta će biti za 45 godina. To ljudi kad daju prognoze, to je previše olako. On na bazi tipa zadnjih 10 godina projektuje za 50, kao da će sve ići u istom smeru. A sve, kad znamo istoriju, mislim, svijet je pun tih nekih obrta ovako, onako, tako da to je baš teško. Ne volim da prognoziram šta će biti za 50 godina, iskreno. Mislim da to nije realistično, da. Gde si video najsrećniju decu na planeti od zemalja koje si zagrebao? Ovo je baš zanimljivo pitanje. Ja ne postavljam dosadna pitanja. Ne, pa pazi, to je teško reći jer deca su srećna svugde u neku ruku. Ja sad, pa mislim, čak i u toj bedi, čak tako nešto. Naprimjer, sad kad smo bili na Šri Lanci, pa sećam se oni neki školarci, što su, kaže Mišela, gledaju te ko u čudo, onako. Mi se nešto slikali se sa mnom i oni me gledaju onako kao da sam lud, nešto, da. Bizarno, jesno. I tamo su ta deca presrećna i onako smijeli. Mislim, deca su srećna svugde, ja imam utisak. Osim možda negdje gdje je baš, ne znam, ono područje u ratu ili tako nešto, to ajde. Kako su izgledala na Nepalu? Pa jako siromašno, ali opet ono, igraju se vesela, ovo ono, da, to je negdje da kažemo u ljudskoj prirodi, mislim svug, da. I tamo, mislim ono što pamtim otprilike, bila su srećna djeca. To sam ti pitao čisto i zbog toga što se ranije, a ima tome nekoliko mjeseci, imao predlog za neke osjetljive teme. Dobro. Sad ćemo se dotaći nekih od tih tema do duše. Ako smije, ja ne znam šta vam je dopušteno. Biću obazriv, tako da prođe. Jedna od njih su dečija prava, tačnije povećana dečija prava. I u Hrvatskoj smo imali pre 2-3 mjeseca slučaj da je devojčica od 15 godina na sudu dobila 600 eura jer je otac terao da uči i tako je povredio njeno pravo na slobodu. Da, neke ludila, dobro, ja sad to ne znam konkretno, znači, pa dobro, i u Hrvatsku, znači, stiže ovo sa zapada. A mislim, te gluposti dolazi iz Amerike, sve je pitanje koliko brzo se ovdje kod nas prihvataju. Mi smo ipak malo još normalniji, da kažem, u odnosu na to. Ali stiže to brzim tempom. Pa da, to preterano razmazivanje, djece, jer tu treba se postaviti neka granica. Mislim, pazi, s jedne strane jasno je da treba da postoje neka institucija, to kako se reklo, socijalne zaštite djece i toga da se zaštiti, tipa spriječi nasilje u porodici ili nešto što je baš. Ali sad se tu ide na zapadu preterano. I sad dete možda prijavi roditelj, ono nešto ako je besno na roditelje, ono može da izmisli nešto, ne znam, zlostavljali ga roditelji, tako neke stvari. Mislim, to je da. Tu sad zaista jeste ozbiljna problematika. Deca su sve razmaženija i razmaženija. Mislim, ja sam primjećivao, na primjer, bukvalno nekolike generacije, ne znam, kad sam dolazio sa fakulteta u svoju srednju školu, nešto da kao neko istraživanje radiopsihološko nije bitno, i vidim veći haos na času, već je ludilo nekako. Sve, deca sve divlija i divlija, kako ja kažem, ne znam da definišem, da. Da li je slanje deteta po biranje pruta dobra vaspitna metoda?
Pa ne znam, sad pazite, ne treba insistirati ni na batinama. Ja ovo što sam prošao fakultet, obično se govori, ne to, nikako, batine, ovo ono. Sad kažem, moglo bi se, može se tu postaviti logično pitanje, da li postoji baš neke situacije gdje ne može nikako drugačije, mislim. Ono, ja sam tu da kažem umeren, znači svakako sam protiv sad nekog fizičkog nasilja, ako baš ne može dete da se nekako drugačije, znači ne vidim neki problem u nekoj ćušci kao takvoj. Ali ne, nisam baš to sad kao batina iz raja izašla i tako, to nije, mislim, tu narod i preteruje negdje kad kaže, nije. Treba, znači uvek, pazite, zdravorazumska logika je uvek prvo sa detetom lepo, uvek racionalna logika, kažem koliko je to moguće. Ako vi imate četvorogodišnje dete koji ima neki tantrum, ono i nešto se bacaka po podu i pravi neku objektivno problematičnu situaciju, mislim, kažem, ja ne vidim problem neke ćuške i nešto, to je sad iskreno. Možda sećaš da je izašao klip, reportaža tamo iz 70-ih, 80-ih godina, kada su pitali djecu u školi da li ih roditelji tuku. I onda su... kao tuku, ali nema veze, da. Kao nek tuku. Da, i, znam to, gledao sam. I onda su se javile uglavnom mlade mame koje su osuđivale kako je tako nešto smelo da se radi i slično. Dobro, nekad je to možda išlo i u preteranu surovost, dobra, i sad to je neka druga stvar. Pazi, šta je fora? Ne valja ni preterana surovost, ni preterana blagost. Uvek je ono što kaže zlatna sredina, što govori Aristotel i svi filozofi fazon. Znači, uvek je neka zlatna sredina. Ako previše surovo vaspitavaš dete, to dete će postati previše onako neurotično, suzdržano, nešto da ne smije da izjasni stav, da tako kako je se neka pretjerano disciplino i ta neka suzdržanost. Ali ako ga previše pustiš, ako je previše blago, to onda ide u razmaženost i u neko divljanje to tih nekih osoba koje onako, mislim, kako rekao, sve kako oni hoće i tako. Ne, to tvrdoglavost, razmaženost, jednostavni jezik rečeno, da. Gde si viđao najteži položaj žena do sada? I volio bih, pošto si ti čovjek koji onako čita dosta zapisa iz prošlosti, ljubitelj si istorije, da navedeš možda i neka ranija uređenja ili države gdje su žene imale ekstremno podređeni položaj. Pa pazi, ako gledamo prošlost u kontekstu od 19. vijeka pa dalje, svugdje su imali podređeni položaj, to je baš teško reći. Sem Budike. Dobro, to je sad jedan izuzetak, znam Budika, ova ratnica je britanska, dobro, ali šta sam teo kažem, to je izuzetak, da svugde su imali praktično podređeni položaj, sem ono eventualno nekih plemena, ima ona neka plemena koja su kao matrijarhalna, pa to sad ima neka i u Africi na Himalajima gdje ono kao žena može da ima više muževa, pa ona bira muškarce, pita se ovo ono, to smo nešto Mišela i ja čitali neke slučajeve, ali kroz istoriju kažem svugde su bile podređene. Što se tiče sadašnje situacije, izgleda postoji problem, kažem ja sad to ne znam, mislim ja kad otputujem neku država, ja idem tamo kao turista, ne znam ja sad baš koliko je učestalo nasilje na ženama ili nešto slično. Na Nepalu sam vidio intenzivnu propagandu u tom smislu, kao stop nasilju nad ženama, neke murale, plakate, svugdje, što očigledno znači da postoji neki problem u tom društvu u tom smislu. Ali ne znam konkretne statistike nasilja. U principu što je neko društvo, da kažemo konzervativnije, to da je žena više u kući, to negdje rađa veći potencijal za to. Veći potencijal za ta nasilja, znači gdje je u podređenijem položaju. Ali ne znam, sad kažem ja da sudim ovako, kažem iz svoje perspektive turiste, to je zaista teško. Nisam, sjećam da, recimo to opet u muslimanskim državama, sjećam se jednom u Turskoj kad sam bio nešto s roditeljima i muškarac neki bukvalno na ulici nešto ženu šamara, onako nikomu ništa ne govori. Mislim tu nešto viče na nju šamara, onako nešto. Da, to se recimo sad sjećam kao iz neke perspektive. Možda je on pa tako komunicira. Ne znam, da. Nešto, to je jedan primjer da sam video nešto tako, kažem, baš na ulici, to mislim, eto. Na Nepalu također ima i onaj običaj kraljica. Ima, jeste što se uzima, da, dobro, to, da, to je problem, mislim, realistično. Tim ženama, tim devojčicama se kasnije život uništi iz razloga, mislim, samo da objasnimo ljudima, možda ne znaju, znači, običaj je da se neka mala devojčica izabere kao da predstavlja, da kažemo, boginju na zemlji, neka vrsta otelotvorenja boginje na zemlji. I onda tu postoji čitav niz nekih rituala, ja to ne znam ni sve, znam da je nešto kao ne smije da dodirne nogama zemlju, pa je nose u nekim nosiljkama i tako, kao neku vrstu boginje, ona glumi neku kao hinduističku boginju ili šta god, mislim neki običaj čudan, ali ajde, to bi sad sve moglo biti negdje simpatično, eto kao neki tu ritual, bla bla bla, ali ono što je interesantno, ona kad dobije prvu menstruaciju ne može više da predstavlja tu boginju, to se tako nešto smatra, menstruacija se smatra kao prljavom. Recimo što je zanimljivo, na Nepalu oni imaju posebne kuće u tim nekim ruralnim dijelovima, imaju posebno tamo neku šupu gdje žena kao mora da se skloni kad ima menstruaciju tih par dana, mora bude u toj šupi jer se smatra to kao nečisto i tako. Ali šta sam htio kažem, i ona kad dobije je tu
tu menstruaciju prvi put, ta devojčica više ne može da bude boginja i ona ništa, kao gubi tu titulu, ovo ono, ali zanimljivo je da muškarci posle neće njom da se žene. Te devojke se izrazito retko udaju, jer se to smatra kao nekom lošom srećom ili čime god, ne znam, znači neka vrsta sueverja tu. E da, to jeste problem, znači gde neka kao tradicija i nešto degradira zapravo žene, odnosno te neke pojedinačne koje se izaberu za to, da. Ti si imao prilike, ali volio bih prvo da objasnimo malo kulturološki fenomen, a ono najteže čuvam za kraj zbog YouTube-a, da vidimo kako ćemo proći s tom temom. Da se susretneš i sa različitim sektama i imao si eto i tu zanimljivu situaciju u Skandinaviji. Jeste, ovi, ja nemam sad da im setim momentalno imena, ovi bre, što je Brad Pitt kod njih. Scientology, za blokiranje. Ali kako misliš, eto pre te priče, malo ćeš nas podsjetiti, da sekte funkcionišu? Da li one zaista profitiraju na tome što su ljudi postali ekstremno otuđeni ili daju nešto im mimo toga? Pa dobro, delimično na otuđenosti, delimično na nekom, nije to samo otuđenost kao takva sada je neko usamljen, nego i neko osjećanje smisla. To sad ja sam taj master završavam sad, hvala Bogu, još malo politikologija, religije, to sam baš sam čitao te neke priče kao mitos i logos, gde kao ranije kroz ljudsku istoriju uvijek bio taj neki mitos, taj neki religijski element koji je kao bojio život nekim smislom. I sad on kao današnjem svijetu koji je to čisto i industrializovan, mehanizovan, nekako samo racionalno, kao striktno racionalno, da se nekako gubi taj kao smisao, dublji smisao života. I obično je to nešto što sekte kao dubinski daju. Nije to sad, to je na jednom površnom nivou, to kao ako je neko malo usamljeno i asocijalan, pa tu se kao u neku grupicu. To je jedan nivo. Ali neki dublji nivo je ta potraga za značenjem, za nekim kao smislom života, koji oni kao, mislim, po znacima navoda pronađu tu. Mislim, sad što je obično nešto bez veze, ali kao daje im to osjećanje, pa onda, eto. Zašto su i na koji način po tebi Scientology okupili, tačnije kako su uopšte uspjeli da okupe takav kalibar ljudi koji su ekstremno novčano sposobni, uticajni, prepoznatljivi i makar karijerno ostvareni? Pa ja mislim da za Scientologe i rade, da u toj organizaciji postoje ozbiljni ljudi, mislim neki psiholozi, nešto koji to analiziraju, jer ono kako je ta sekta organizuje, ja sam to vidio, ono mislim da je morao psiholog da osmisli kako da radi. Znači gde vi imate bukvalno od tog mamca, kako znači vabe ljude za ulaz u sektu, pa sve dalje od koraka do koraka, od tog dalje, kako bi se reklo, ispiranja mozga, sve toliko osmišljeno dobro, mislim da su to ozbiljni ljudi radili. Znači čisto da, evo, da gledaocima negde predstavimo što kaže širu sliku. Znači oni imaju, to je ta zgrada u Kopenhagenu gde sam ja bio tamo, ispred kao besplatno psihološko testiranje. Pa ste to u današnje vreme svi ljudi vole to kao nešto psihotest, test ličnosti, kao da utvrdim kakav sam ovo ono. I suštine, i šta se radi s tim testom? Ja to i znam, znači priču. Mislim, ulazio sam tamo u zgradu, nije bitno. To se daju neki lažni testovi ličnosti, onako nešto bez veze, nije ni bitno šta je. Mislim, nije poenta u testu ličnosti, al poenta je kao da nakon izrade testa ličnosti tebi njihov član tamo kao kaže kao ti si depresivan, ti si anksiozan, sve ti najgore izmrači, kao to ne, nema izlaza, i onda tebi kao, znači ti se kao ubedačiš i kao jedini izlaz bi ti kao bilo da ti uđeš u Scientologe, bla bla bla, tako. I onda, pa sad ja to ne znam, ja nisam u toj sekti bio kao tako, ali znači znam otprilike iz priče kako funkcioniše, znači gde tu postoje neki koraci, kao ono, mislim kao što imaš u masonima, ono 33. stepene, to nešto, znači gde oni napreduju kao od nekog tu početnika u sekti, pa sve više i više, znaš. I sad na svakom koraku ti kao polažeš neki test, a taj test se plaća tipa 200 evra, pa 500 evra, pa sve više i više, i to je napravljeno da ti izmuze što više novca potencijalno. Pa ako neko u nekom momentu i odustane, kao okej, ali uzeli smo mu pare, ako ništa drugo. A to je baš strašna priča za te Scientologe, recimo jedna Norvežanka, ona je ćerka bila nekog norveškog političara, zato je to posle i norveška vlada, da kažemo, zabranila zakonom te Scientologe i tako, ali Danci očigledno još nisu. Koja je izvršila samoubistvo tada u Nici, znači bili ljudi na nekom odmoru godišnjem, neko letovanje, i ona tu ne znam šta je šetala, nekud i naišla na tu Scientološku crkvu. I ona ušla, uradila test i ona je ispričala nešto, ti si duboko depresivno, ovo. Bila devojka normalna, tinejdžerka neka, ne znam sad ime i prezime. I znači i ona posle negde tu toliko upala duboko u neki bedak, nešto je to toliko traumatizovalo, sad ne znam, nije da objasnim, ali tinejdžeri su u tom periodu labilniji, ono, sve ih potresa, sve ono, i ona izvršila samoubistvo. I to se posle utvrdi policijskom istragom, ne znam, kad se posle njeno kretanje tu po Nici, bla, bla, da je bila kod Scientologa i to sve. I posle, pošto je taj ćale njen bio možda čak neki ministar tamo u norveškoj vladi, tako, i on je to posle isposlovo i u Norveškoj bila zabranjena, mislim i dalje je zabranjena Scientološka crkva kao takva, da.
šta su prepoznali u tebi? Ne, nisu ništa, pa oni vabe koga mogu. Znači, a ja, dobro, da se sad da razumeju ljudi, ja sam sad tu ušao bez veze iza jebancije, mislim da vidim samo kako izgleda i šta. Mislim, znao sam da mi ne mogu ništa uraditi, ne može me neko zaklati ili ne znam šta, samo sam htio da vidim kako ti mehanizmi psihološkog manipulisanja funkcionišu. Ja nisam, znači, jednog momenta pomislio sad ću ja postanem saentolog ili nešto. Nego ja sam samo ulazio, meni je bilo zanimljivo to kad sam video besplatno psihološko testiranje. Ja sam znao da je to neka prevara, ali pošto sam ja psiholog i to vrijeme sam bukvalno i radio sam kod roditelja ordinacije, psihološka testiranja, bukvalno sam zadavao ja testove ličnosti. I onda mi je bilo interesantno da vidim po kom modelu se to manipuliše. I sad taj test ličnosti je onako, da kažemo, izgledao je kao neki test ličnosti, ne znam, možda su oni dali nešto realistično, ali poenta je u tome posle. Znači da on tebe kao masti to, da si lož, da ovo, da ono kao da bi te navuko na sektu. Nije tu ni bitno kakav se dav test ličnosti. Kad bi mogao da biraš da bez posljedica sa jednom sektom provedeš 3-4 dana, gdje bi ti bilo zanimljivo da odeš i koju možda njihovu istinu da spoznaš? Pa istinu da spoznam ne mogu, što gluposti, ali šta te, gdje bi voleo da odem, u većinu tih sekte bi bilo zanimljivo vidjeti sa neke strane struke, da kažem psihologije i tako analizirati. Možda najluđe nešto, ja sam to i snimao za ovaj YouTube kanal moj, su ti Agori, ta sekta, znači hinduistička. Oni su, znači, imate u onom svetom gradu Varanasiju kao leševe. Što se pale na lomačama, jeli hindusi pale tela mrtvih i sad je tu kao ima neko sujevere da ne valja kao da ostane meso, da se ne spali dobro i tako, što se desi, jeli, ako je vetar, kiša, ovo, ono i to, i onda oni jedu to preostalo meso sa leševa, ti Agori, znači oni jedu meso i to je taj neki bukvalno kao neki kult smrti, znači to je nešto u okviru hinduizma. A znači oni kao slave Šivu, pošto je Šiva taj bog uništitelj u hinduizmu, bla, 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 te neke budalaštine. I tako, i onda je kao to, kao ne postoji dobro i zlo, nego kao to su samo ljudske podjele i onda oni namjerno rade sve što krši ikakav društveni tabu, socijalni. Znači to je to, znači ne znam, jedu meso, sleševa, nešto tamo skupljaju te kosti, prave neke kao ove čaše od lobanja ljudski, ne znam, od kostiju. Tako neke budalaštine, nakit, ne znam, da, čak se tu neke kao priče nekog seksa sa leševima, odnosno ne baš seksa, ali to kao nešto trljaju kosti u polne organe, neke baš ono morbidnosti, ne kao neki kult smrti su ti Agori, to je znači onako nešto možda najbolesnije, najbizarnije, da. Eto, sad ćemo se malo dotaći te teme, pa ćemo onda raditi manevar. Kako gledaš na seksualne slobode, sada još uvek mislim na onaj povećani broj partnera u proseku. Promiskuitet, to je veliki problem našeg društva. Mislim, čak dobro, možda kod nas nije kao na zapadu, što je možda, možemo, ali da, veliki problem. Pa to, kažem opet, svi negativni trendovi su počeli u Americi, onom seksualnom revolucijom 60-ih, klincima, palcima, i dolazilo je postepeno ovamo. Znači, ali sve više se hvata kod nas. Znači, Mišel i ja smo baš gledali nešto po Instagramu, neka ludila, znači, gdje neka devojka nešto zaustavlja ljude na ulici kao da im pokazuje svoje gole slike i nešto kao, za Insta, to je nešto, ima neki sajt svoj, nešto šta god, znači, bukvalno, pa i onaj OnlyFans, i onaj te priče, znači, to je sve više i više uzaje maha ta neka, da kažemo, devijantna ponašanja. I to ne može, čak ne može da spriječi, mi kao prijavimo Instagram, ono, ništa, kao, mislim, i tako. Eto, sa zapada dolaze takvi trendovi, da, tako da. To je kod nas doživjelo neki uspon još sa Tinderom, ako se sećaš. Da, dobro, okej, to je, mislim, da, ono, jeste, budalasta aplikacija. Nekad sam to davno, jedan dan sam bukvalno imao taj Tinder, onako kao da vidim kako funkcioniše, znači, bukvalno bizarno, ali to je površnost današnjeg svijeta, taj Tinder, na primjer, to bukvalno može da se ona kao neka, ono, alegorija površnosti današnjeg svijeta, gdje ti kao treba da listaš neke slike i kao da se proceni ko je tu nešto za tebe ili nije, ili tako, mislim, to je kao neka vrsta lutrije nečega, mislim, ali naravno, da, i to povećava neke promiskuitete i gluposti, jer ljudi onda preko Tindera izlaze sa mnogo partnera, pa nešto tu, mislim, bizar, da. OnlyFans inače zamišljen prvobitno kao sajt i platforma gdje će se nalaziti kursevi za različite oblasti. To si mi ti pričao. Da, na kraju je postao u suštini novi porno sajt. Znam to. Prvo je bilo za kao umetnike, ove muzičare i tako, jeli, kad je bila korona i to. Znam, pričao si mi tu priču. Da, pa eto, sve nešto što je pametno, ljudski um može da ono, da iskrivi, da zloupotrebi. To ti je bukvalno primjer toga, da. Mada to čak, s jedne strane, negdje, kako rekao, ukazuje neku ljudsku glupost, bukvalno taj OnlyFans, jer kao neko treba da plaća nekome tamo za gole slike, za nešto što postoji kao na internetu besplatno. Mislim, to ono dodatno pokazuje negdje glupost ljudi kao tako. Ali to isto, da, a s druge
strane, sad ako analiziramo psihološki, pokazuje tu neku otuđenost. Jer šta je, zašto je taj OnlyFans, na primjer, uspeo? Kad kažem ovo, eto, neko plaća, ovamo može besplatno gledati. Zato što kao postoje te fore da sa OnlyFansa kao ona odgovara njemu i nešto, kao neke poruke. A to može bukvalno i automatski da se namesti tamo, da ono program, ali te ne piše. Znači. Ali ljudi su željni kao tu, eto, neko kontakta, nešto, da neko njega nešto razume, voli i tako. To pokazuje negde otuđenost nekih individua, mislim nekih ljudi, da. To je ono i što, eto, ti si zapravo odgovorio na to pitanje, pored toliko besplatnog sadržaja te vrste, da neko ipak želi personalizovani odnos sa nekom osobom, da li misliš da on uopšte gubi granicu, da mu je to i dalje nedostupno ili... Kako misliš gubi granicu? Pa fizički, umnu granicu. Da li on zaista misli da je potencijalni partner te osobe? Pa možda i misli, ako je očajan, ako je tu, znači imate neki, kako rekao, neki broj muškaraca tu, ne znam, očajnih, ovakvih, onakvih, ne znam, psihički nestabilnih u krajnjoj liniji, znači, to je neverovatno. Ja sam to video sad, od kako sam ovo s ovim YouTube-om kao napravio neki uspeh, koliko ima ljudi to, ono, psihički čudnih u društvu, koji su nešto poslije javljali s nekim ovim, onim nekim pričama, nešto, mislim, bizarno. Tako da, ko zna, nekom to nešto znači, na nekom nivou, očigledno čim je neki uspeh ostvarilo, mislim, ali eto. Bila je jedna vest, isto je stara nekoliko godina, da su u Brazilu oduzeli titulu Miss Brazila zato što je imala tipa 27 plastičnih operacija. Da, to, pa mislim neka su je oduzeli. Što se mene tiče, neka su, pa to je teška glupost, mislim. Kažem opet i oko tih plastičnih operacija, kažem, po meni to možda bude opravdano samo ako neko ima neki realističan deformitet nečega, znači ako ima nešto nos iskrivljen, ovako, nešto da je zaista, kako bi rekao, zaista opravdano. Ali to što rade sa tim, mislim, tim ludilima, pumpanjima, usta, ovaj, grudi, to naravno, mislim, negativno. Mislim, trebalo bi zabraniti, ali ne znam kako se zabrani kad ono nema, kako bi rekao, volje za tim, mislim, prosto. Tetovaže? Pa tetovaže, isto loša pojava po meni. Mislim, sad taj, to je neki lični izbor što kaže, ali pokazuje se ono, barem što sam ja čitao, povezanost tetovaža, ne znam, sa ovim, kako rekao, većim stepenima tumora i bla, bla, bla. Mislim, da nije bezazleno. Da nije bezazleno. I kažem, opet, nema neki svoj, barem meni, logički smisao. Ono, ljudi se mladi se tetoviraju, on malo, kad ostari, ono mu se nešto zbora, onako, ne vidi se ništa. I mislim, bizarno, ne znam. Ja lično nikad se ne bih tetovirao i tako. Sad kažem, ako bih opet po nekom stepenu gradirao, nije toliko, kako bih rekao, nije toliko nemoralno čega sve ima. Ali, kažem, i to je meni negativno, da. Imamo također i nemali broj ljudi koji su sa jedne strane u veri ili u religiji, ali češće u veri, pošto nedostaje religijsko znanje ili poznavanje učenja, a sa druge strane žive sve ono što je puno bliže podzemnom svetu. Zbog čega onda potreba istrajavanja u ovom, recimo, levom korpusu? Kako mislite, pa pazite, to je stvar savjesti, to što kaže, zašto ti neki ljudi koji žive nemoralno, a kao vera i to? To je obično neka stvar na nekom nivou, podsvesnom, ovakvom, onakvom, neke griže savjesti. Zašto su kriminalci, ono, kao religiozni, to nije samo kod nas princip, nego, znači, imate italijansku mafiju, ono, da uvek donira katoličkoj crkvi, da bla, bla, Bog zna kako pobožni, tako neke priče. Zašto? Zato što na nekom nivou, nekog super ega, neče, znači, te griže savjesti, tog elementa, znači, oni shvataju negativnost svog načina života, bla, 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 i onda je to kao neko iskupljenje. Ono, kad kao kriminalac, pa nešto tamo donira za crkvu i tako, kao ono nešto kao opro neki svoj greh time. E tako se to objašnjava psihološki, mislim, ta pojava, konkretno fenomen kao takav. Da li se kroz filmove koji se ovdje snimaju u posljednje vreme ubacuju određeni programi ili je to naprosto potreba stanovništva? Koji određeni? Poreću ti bez problema. Doduše više serije, znači Vetrovi, Klanovi, Indigo kristali i tako dalje. Pa, pazi, s jedne strane, vjerojatno se to ubacuje neko, ali opet ne bi to bilo gledano, kažem, da je narod moralniji. To ljudi biraju šta će da gledaju. Mislim, problem je, to više pokazuje, nije to sad, ono, ljudi kažu, ovaj tamo što pravi reality, mislim, negativno je naravno što on radi to, ali to pokazuje da je narod suštinski nemoralan ako toliki procenat njih gleda to. Znači, tu mora se radi s ljudima, nije to, neće, mislim, ono, treba zabraniti sadržaje, ali, kažem, treba i vidjeti zašto je to, zašto je situacija takva, zašto toliki procenat ljudi to gleda. I ove serije, ovo, znam, ok, Južni vetar i tako neke gluposti, da. Pa, ali da, taj što to snima, on vidi da to ima prođu u narodu. Da se neki procenat stanovništva loži na te neke kao krimi priče, neke budalaštine, mislim, da, ovaj, to... Sad kad pomenu reality, pošto se bliže svadba, a to košta, da li ima neka cifra za koju bi pristao 10 dana da budeš unutra?
Ne bih nikako pristao, zaista. Mislim, to ne. Ovaj, to bi se na nekom nivou bilo kao ono da se psihološki analizira ili šta god, ali ne bi se ja u to blato spuštao, iskreno. Ni skandilom. Iskreno, ni skandilom, da. Pomenuo sam ti vršnjačko nasilje i to je termin o kome se dosta govori. Možemo ga polarizovati. Sa jedne strane da se puno toga posmatra kao vršnjačko nasilje što nije, sa druge strane da samo kaže da je nešto vršnjačko nasilje i da se ne čini ništa povodom toga. I onda sad dolazim ja u situaciju da preispitujem da li sam ja u osnovnoj školi bio žrtva vršnjačkog nasilja ili sam samo dobio batine zato što sam najslabiji. Pa pazi, fizičko nasilje je svakako vršnjačko, znači to da neko nekog bije, znači tu nema opravdanja za tako nešto sad da kažemo. Sad to na tom verbalnom nivou, to zavisi kako se definiše, šta je sve, šta, znači ako se posvađaju deca nešto, pa to ajde, ne možeš kažeš nasilje, ali ako je nešto kontinuirano, neko, kako je rekao tu, vređanje, ovako omalovažavanje, isto ima ono, naprimjer, neko psihološko distanciranje, kad se distanciraju deca, pa neće s nekim da se druže, pa ovo, pa ono, da. To je, ali ovo što kažeš, zašto se to dešava, znači, škole su inertne, taj školski sistem i to, mislim, generalno, plate su male u obrazovnom sektoru i ljudi se ne bave time, znači, ljudi samo prebacuju ono odgovornost jedni na druge, neko šalje kod pedagoga, pa šalje kod psihologa, pa kod direktora, pa ovako, pa onako, i sve to nešto, svi to nekako muljaju, mislim, to onako kako u praksi funkcioniš u te škole, znači, gde se to nešto tako prebacuje odgovornost da se ništa ne dešava u principu. Ono, ako bi neko baš neki ozbiljan problem napravio, pa bi se napravila neka komisija da tamo donese neki zaključak i tako, mislim da. Zato što kažem, oni strašno nemaju motivaciju, mislim, ti obrazovni kadrovi. Znači, su slabo plaćeni i samo otaljavaju što više mogu, ono. Da se nešto desi da je van, ono, van njihove priče, samo ono, teraj negde, tako, to je to. U kojoj si oblasti video sad konkretno u Srbiji najlenje ljude? Ili u kojoj branši? Najlenje. Da, sad važi čak pravilo po mnogima da su to automehaničari, jer je došlo do onog da uzmu auto, drže 3 meseca, nakon dosta godina su u prilici da zarade ozbiljne novce, ali im se ne da. Jo, ja ne znam iskreno, da, što se tiče automehaničara, ja auto i ne vozim, pa i ne znam kako je. Pa generalno ne znam, ono, svugde ima lenjih. Ne znam sad, ovdje, ba, evo, da razmišljam sad, ne vidim neku pravilnost kao koja bi bila baš jedna kao grana to. Da. Zbog čega su ti sankcionisani videi na YouTube? Mislim, to je smiješno, znači neko s neke strane priča o slobodama, ali priča o slobodama onim koje njemu odgovaraju, a ono što je bazično, što je mnogo dubinskija sloboda, znači to imate onaj Mills filozof što je pričao ono kao o slobodi, to znači baza liberalizma kao takva u filozofiji, znači to su primarne slobode, ne znam, govora, mišljenja ovoga, ali znači njima to ne odgovaraju, onda se to negde izažmuruje na to, mislim, to je kad... Ako bi kao psiholog trebao da radiš procenu svetskih lidera, da li postoje neke zajedničke tačke koje su potrebne da bi se našao na čelu države i da te prihvate široke mase? Postoji nešto što je zajedničko, to je ta, da kažemo, crta, obično u tim velikim liderima, znači postoji ta volja za moć, to je nešto znači što bi onako bilo. I obično su ti ljudi blago egoisti. To je pravilo neko, da kažemo, na svim stranama političkog spektra, i levog i desnog, znači uvek ljudi koji žele neku moć i vlast, znači obično imaju neki istaknut ego. To je i kod Trumpa, to je i kod ovoga i kod onoga, mislim uvek, znači na kojoj god je da je strani. To se vidi kao princip, znači ta blaga narcisoidnost, egoizam. Onda naravno, da bi neko došao do te pozicije, on mora da ima, sad ako smo gledali po onom heksaku, jeli, 6 onih glavnih crta, mora da ima ekstraverziju, jeli, mora da ima visoko, znači da ima komunikativne sposobnosti, bla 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 i tako. Saradljivost, ne znam, to bi opet bila. Dobro, sada ne idemo dublje u to. Aj, nema veze. Kako onda gledaš, recimo, trenutno američku situaciju? Pa dobro, Biden je doveden samo kao tu marioneta. Mislim, njega mi je teško mi da analiziram čoveka koji je ono fazom već dementan. Mislim, to je da. On je tu ne vlada on. Mislim, to ajde, da se razumijem, to je jasno. Ono, čovjeku bukvalno pišu govore tamo. Šta da reci ovo, reci ono, idi tamo, idi vamo. Znači, njega samo vodaju tu. Biden nam je glupo da analiziram kao lidera, zato što, mislim, ne svrstavam ga u tu kategoriju. Ono. On je samo doveden tu onako da bude kao neki predstavnik. Jer su ove demokrate očigledno procenile da on tu negde može kao da prođe na tim izborima i tako je to išlo. Znači, ali to je sad već ide sve luđe i luđe. Mislim, kažem, to je sreć
osjeća za njega da sad dolaze još malo izbori američke. Ovo kad bi išlo duže, bilo bi sve smešnije i smešnije, bukvalno. Mislim, negdje, meni čovjeka je žao, iskreno. Mislim, bez obzira što je na toj nekoj strani spektra, nego on čovjek već senilan, ono treba to, mislim, bez veze, oni ga vodaju tamo kao neku marionetu. Ako bi neko sad poželeo da postane prvi čovjek Srbije, kandiduje se, nema prethodno iskustvo, ali eto, omogućen mu je medijski istup, kako bi ga savjetovao, kome da se obraća, kakvim rečnikom i šta da obeće? Ovo je sad previše kompleksno da bih ja u momentu odgovorio, mislim, to da, ali ovaj, čekaj sad. Ne, slovo da uzmi vremena. Ne, na ovo pitanje ih moram malo razmisliti. Pa mislim da je, dobro, naravno uvijek se treba analizirati ekonomska situacija, recimo. Da se apeluje, znači, dosta ljudi je siromašno, znači, te slojeve treba apelovati. Treba apelovati, kažem po meni, na nezadovoljne mlade ljude. To je nešto što bi moglo zapravo da preokrene političku situaciju u Srbiji. Recimo, sad, kad ja gledam kako bi uopšte Vučić mogao da padne s vlasti. Ono što je ovdje činjenica je da ima gomila sveta koji ne glasa, znači nezainteresovanog. I to su većinom te mlade, neke mladi ljudi, da kažemo, koji su ono u fazonu samo da ja odem za Nemačku, boli me uvoza ovdje šta se dešava i tako. Naprimjer, nekim apelom na te socijalne klase bi se možda nešto postiglo, da kažemo. Pošto Vučić već drži penzionere, već ima... Pa da, sad fora, on dosta drži ove siromašnije tim nekim obećavanjima po 1000 dinara, po ovo, po ono, tako da tu je teško. Ali prvenstveno ti nezainteresovani, ti to beli listići, znači ti mladi, to nekim apelom na to bi se možda nešto postiglo. A to baš mora proći dugo vremena, majko, vidjet ću. Baš dugo. Treba, pa ne znam. Misliš li da treba sa godinama ograničavati pravo glasa? Možda, ali kažem, to je diskutabilno, jer je teško povući liniju i sada da kažemo, iznad 70 godina nema pravo glas. Jer može čovjek sa 75 da bude vrlo bistar u glavi i da prati političku scenu i bla bla bla. Mislim, tako da, ne, glupo je baš po godinama života, ali ono što je smislenije, što sam ja ranije nekad u životu razmišljao, kao kako bi se trebao demokratski sistem bolje organizovati da više ima smisla, to je po nekim nivoima inteligencije ili obrazovanja ili čega god. Znači, poenta priče, teško je to u praksi sprovesti, sada vi stvarno neki kriterijum koji bi bio pravedan, to i ne može baš, ali ovaj, znači, da taj čovjek koji glasa, da ima neku svijest zašta glasa, zašto glasa, to mi slično, znači da se ne vode, da ne mogu ljudi da odlaze kao ovce na glasanje tamo koji nemaju blage veze šta se tu dešava. Znači, to je poenta priče. Znači, nekako po nekim stepenima inteligencije, obrazovanja, da se to pravo glasa dobija. Ili drugo je, sad to su razne varijante, na primjer, da ljudi koji su više obrazovani, da se onda nekako taj glas više vredi. Da onaj profesor političkih nauka koji je neki stručnjak za politiku, da se onda njegov glas važi, lupam, 5 glasova običnih ili nešto. Mi sad ja to izmišljam ovako iz glave. Kaže, moglo bi da se neke korekcije demokratskog sistema, ja jesam za to neko, kao da kažemo, pravo glasa, što šire i što, ali neke korekcije bi morale biti. Jer ovako da isto glasa i čovjek nepismen i onaj doktor nauka, nije pravedno negdje. Nije pravedno. Kad pomenu inteligenciju, sada imamo i veštačku inteligenciju. Ima. Da li će nas ona dovesti do krajnje stupidnosti? Ako bi se ljudi apsolutno oslanjali na to, da. Mislim, to je zaista teško sad procjenjivati u kojim pravcima će se to kretati, do koje mere. Jer sve je to još veoma u povoju. Mislim, sad imamo ChatGPT-a i to, ali to je mala maca šta će tu vjerojatno sve biti. To nosi ozbiljne opasnosti, ta veštačka inteligencija, opet i ozbiljne mogućnosti. Nije, znači, nije poenta sad kao kažemo nećemo nikakvu veštačku inteligenciju, ništa da ne razvijamo, nikakvu tehnologiju, ništa. Znači, ono, vraćamo se u pećinu pa kao to je bilo. Nego, znači, treba razvijati nešto, ali treba jasne tu etičke smjernice, norme, bla, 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 zakonski. To je sve još novo i još, ono, ne znam ni ja, mislim, nisam stručnjak pa sad baš za tu oblast, da. Ti si pomenuo devojku koja pokazuje svoje slike sa sajta. Da li su te osobe u globalu, pošto tu ima ogroman broj influencinga, dokaz da se bez inteligencije lakše živi? Pa ja, moguće, ovo što ti kažeš, moguće da je glupnim ljudima lakše u životu, ono, ako ne razmišlja ni o čemu i onako nešto blesi, mislim, moguće, ali nije to sreća suštinska, mislim, čovjek inteligentan koji dublje nešto razume, ipak na neku, može da postigne više nivoje neke sreće i zadovoljstva. Mislim, to, ta neka banalna, to što glup čovjek kao nešto budali pa je kao srećan, to nije ona dubinska sreća, suštinska. Znaš za onu teoriju, mislim ne teoriju, nego doslovno su to
Kao peticije treba zabraniti baka prasetu da snima, treba zabraniti onom Čodi Janku i sličnima. Da li zaista treba držati neke renome i cancelovati sadržaj za koji se procenjuje da je šteta? To je mnogo i opasnost toga, mislim, zato što ne zna, onda neko može, to ide u cenzuru, onda i to je ozbiljan problem, posle kao šta je dozvoljeno zabraniti. Ako neko može nekih svojih razloga zabrani moj kanal jer ja pričam nešto ovo i ono, mislim, više je stvar nego u tom zabranjivanju ovoga ili onoga, više je stvar u edukaciji, obrazovanju mladih ljudi. Da se, znači, što više mladih ljudi usmeri na neke prave vrednosti, da imaju moralne norme na ovo, na ono, pa onda narod neće ni birati sadržaj koji je nebulozan. Kako bi zainteresovao sad mladog čoveka da se okrene pravim vrednostima? Pa kad bi škole bile kako trebaju i kad bi profesori bili kvalitetni i zainteresovani za to, omladina bi se okretala, mislim, vremenom, barem neki procenat, znači to da. Ali šta je fora sad kod nas? Znači, plate su minimalne. Znači, prvo što bih ja uradio, možda prvo, ne znam sad baš prvo, ali kad bih nešto došao u neku poziciju moći, to je ta povećanja plata u obrazovanju. Da bi pravi ljudi došli na pozicije učitelja, profesora i to slično, što je bitno za odgajanje, da kažem, dece, znači novih naraštaja. Jer šta je fora? Vi sad kako imate platu neku tamo 50-60 hiljada, tu ne, oni koji su zaista ljudi, intelektualci, najbolji ovo ono, oni neće budu profesori i nastavnici. Nego u nastavnike ide onaj neki tamo sekundarni kadar, neko ko ne može ništa drugo da radi profitabilno, pa kao ajde ja budem nastavnik ili tako. Mislim, uglavnom, ima nekih entuzijasta, izuzetaka, čast njima, mislim, to okej. Ali kažem, i tu sad kad bi bilo najveći intelektualci da budu u školama za profesore, za nastavnike, za ovo, za ono, odgajile bi se zdravije generacije, moralno zdravije generacije. To je to. I onda taj sadržaj ne bi imao ni prođu, to ne bi niko gledao. Mislim, baku praseta i lovu što se skida i tako. Nego to je poenta, znači, što je narod zaglupljen. I onda tako nešto možda ga privuče. Pametnog čovjeka neće ni privući. Mislim, to bi onda imalo tamo 100 pregleda i nikom ništa. Mislim, tkajem da je to. Šta je najgluplje što si pogledao u životu? Najgluplje? Ne znam, iskreno to. Ne mogu jednu stvar izvrati. Ne, sad toliko je glupog sadržaja na društvenim mrežama, na tome. Ja to zaista ne mogu kažem jednu stvar. Ima, mislim, toga je preplavljen internet, mislim, zaista. A nemaš nešto što te možda čak i kreativno podstakne? Ne znam, nemam nešto konkretno, zaista. Ako bi imao priliku da u jednom momentu ispraviš tri anomalije koje su se zapatile u društvu i za koje smatraš da bi dugoročno bile najkorisnije ili najlošije ako se održe, šta bi menjao? Pa anomalija, nemoral kao takav, ali to je previše široko reći, mislim. Suzi ga. Jedno je taj, da kažemo, ženski nemoral, ti promiskuiteti, ti OnlyFansovi, ti neki sajtovi, ne znam, Instagram i ovo, ono, to je neka stvar, znači, jedna stvar, mislim, nemorala. Drugo, mislim, da, drugo, to je ovaj neki, da kažem, u politici, taj neki korupcija, to je recimo možda drugi problem koji je sad nešto tamo deset, znači, neka korupcija, jedan pljačkaški mentalitet, da kažem, možda političara i tako, na primjer. Veruješ li uopšte u princip Robina Hooda? Pljačka bogate da bi davao siromašnima. Čak i ako izbrišemo to da se daje siromašnima. Samo da pljačka bogate, a šta uzma sebi? Ne, nego da će doći neko ko može da čini za narod bez želje za pljačkom, nego naprosto da daje. Pa dobro, to je sad idealizam određeni, mislim, nikad nema baš toga i na tom nivou, ali kad, ono, fora je naći što poštenije moguće, mislim, ako ništa. I evo još jedno pitanje vezano konkretno za samu politiku, pošto sad si na masteru. Vidiš li evropski put Srbije? Pa ja lično nisam za Evropsku uniju, a sad, tako da nadam se da tog puta neće biti, ali kažem, i ovako, mislim, i ovo što kao hoćemo, opet nas nešto zavitlavaju, tako da, ne znam, kažem, možda nekad, ali ono, mislim da će se pre Evropska unija možda raspasti u nekom momentu. Koji bi nam put namenio da možeš? Pa neke, da kažemo, onako jasne nezavisnosti, saradnje sa jednim i sa drugim, što kažemo, blokom. Pošto sad se izgleda opet ide ka ono hladno-ratovskoj podeli sveta, sve više i više, da. Tako da treba birati nešto u sredini i neku, kako bi rekao, zdravu saradnju sa svima. Ukoliko je to moguće, kad mi pitanem koliko je moguće. Ukoliko smo i sami zdravi. Pa i da, to je prva stvar, jesu. Ja ti želim puno sreće na vežbama za ples. Ostaje još da otkriješ koja je prva pesma.
pesma Green Sleeves, naša, to je što je ovaj Henry napisao Anzanu Bolen, ovaj tamo, Dinastija Tudor i ta priča, eto. Prelepa jedna pesma, onako, dobra je, blesat ćemo kao neku vrstu valcera na to, ne znam, ja, znači ja sam bio vrlo skeptičan kao kako ćemo mi to, pošto nismo ni jedno ni drugo nešto, ovaj, da kažemo, visoko talentovani, ali imamo tog dobrog nekog učitelja, tako da bit će nešto. Učimo polako, nije toliko teško kao što sam mislio da će biti. Vuče, hvala ti puno i eto, još dosta dobrih i kvizova i podcasta. Hvala tebi, Nemanja, eto, pa zovi opet nekad baš. Tu smo. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.